što je rezervisano do skoro bilo samo za neke velike zvezde, da te ljudi startuju tako na ulici, da te prepoznaju i da hoće se slikaju sa tobom svi. To je jedan čudan osjećaj koji ne znam baš šta da mislim o njemu. Naravno što su ti koji te startuju na ulici uglavnom baš onako mlađi, srednjoškolci, osnovnoškolci i tako to. Ne znam baš da smo to hteli kada smo napravili dnevnik, ali ne žalimo se, to je okej, okay. Isto ne gledaju klinci. Ali ono što pravimo, nije baš da pravimo sa klincima na umu. Tako da uvek kada me startuje tako neko, kada kažem dete ili tako nešto, bude malo i neprijatno, pitam se šta misli o tome kada pričamo o nadvornom liku, da li kapira kada karikiramo doček na balkonu, šta hoćemo da kažemo. I 1500 dinara za... A šta vi mislite o skečevima ekipe Dnevnjaka? Napišite nam u komentarima. Znamo onda TV, Marija Atanasković. Čemu se radi ovde, Bože? Nisam imao prvi semestar, ja nisam imao Pribor. Njima smešni, Mihajlo, jel? Da. O, dobro dan, Vojna. Pisao ste na ručak, pa ja dodam. Iz Keca u dvojke ili dvojke u Keca? Šta radite? Što je meni poznat današnji datum? Što je to meni poznato? Sedmi. Biljani je rođen dan, majmunčina, lupa, opet nisi ništa kupio. Aj, razmišljam brzo, knjiga neka, knjiga, družina sinji galada, da, to će svijet sigurno. Biljana, srećan ti rođen, primi ovaj mali znak pažnje od mene, da ne bude da sam zaboravio. Družina sinji galada, vau, divno, ljubavi, divno. Pravi ću se da nisam vidjela ovu knjigu 100 puta na polici i da je to jedina stvar koju si pročito zadnjih 15 godina. Pa šalim se, ja malo, ti nije bilo smešno. Pa, znam da sam duhovit. Evo, primi sada pravi poklon ovaj drugi mali znak pažnje, ovaj prelepi srebrni privezak. Wow, sa Volkswagen znakom. Naravno. Divno, mašala. Nije slučajno privezak sa tvog golf paketa. 81. godište. 82. godište. Izvini, molim te. Ne vratiš te privezak. To da se obavim. Hvala ti. Šalim se ja malo opet. Može se okrenuti samo 3 sekunde, pa ću ja poklon da... A, da se iznenadim. Pravi poklon, ovog puta pravi. Ajde. Strpi se samo malo. Ja, ako sam ne strpila. Jer bitno je, jer mora pravilno da se upakuje poklon, jer onda... Da razumeš ti. Čekaj, samo malo. Dajte. Okreni se. Biljana, poklanjam ti sebe. Ajmo šta? Ovo je moj stan. Napolje! Ne. Zapamtimo da se džus otkad ne može praviti svinjakom umjesto džusa. Uopšte, taj ispitni rok pa mora se čovjek opustiti. Ne moram uvek baš u 11 da ustajem.
Vidi, ova pada s ormana nemoguće. Pala s ormana pa u bazen, pa ko se toga seti? Vidi, ovo je Tamara Lajkova, a? Nisam znao da ona voli smešne mačke, pa da, pa od uvek smo mi imali iste interesovanje. Da vidimo šta Tamara radi. Stadis et Sorbona Paris, dobra fora. Vidi, stvarno studira na Sorboni. Ko je ovaj lik, da ti mrašo neki? Jean Pierre, nikak i nikakav. Šta kaže rukometaš, a? Garant igra u beton ligi. Vidi igra u reprezentaciji, a neki pehar diže. A dobro, on je odabrao put bezglavog trčanja za loptom, pomešanog sa brutalnim nasiljem kojim se imaju zadovoljiti primitivni nagoni najniže klase društva. A ja biram akademsku karijeru. Pa da vidimo ko će bolje da završi. Nego daj da vidim taj ispit. Vidi, prošao sam već 7 strana i ne sećam se toga. Pa super bre, to je to, pa najteže početi posle je lako. 270 strana, pa to je smešno. Ima 18 sati do ispita, 15 strana na sat i na konju sam. 4.15, dobro. U 5 počinjem, valja početi na pola sat. A jes bila lepa u srednjoj, Tamara, Tamara, mogla si intelektualca da imaš, otišla si s krkanom što se loptom dobacuje. Sigurno je tuče. Dobro, to su sve njene slike 2011. Šta ću sad? Još nije pun sat. Da vidimo, ili ima stream neki, mrtvi ponedeljak, ništa se ne igra. O, ženska košarka kvalifikacije za prvenstvo Azije, Bahrein, Vijetnam. Pa to je praktično derbi. Moram za nekog da navijam, nije mi zanimljivo ako ne navijam. Pa Vijetnam, pa napa Vijetnam, braće, Vijetnam. O, vidi, već je počelo, treća četvrtina, 70 razlike za Bahrein. Pa nema to veza, lopta je okrugla, ajmo Vijetnam, braće. 90 razlike, kraj. Nema, prošao pun sat, sad moram čekati šeste. Idemo! Ju, kako sam gladan, brate, nevera. Testenina i sir, najbolja hrana za iscrpljene neurone. Posle ovog sve će ići kao po volju. Koliko mi se prispalo sad. Treba hrane da se stvari, ne može ovako na umoran stomak. Odspavam do 8, tamo počnem na pun sat, ostaje mi 14 sati, 270 strana, to je 263, sedam sam već prešao. To je 18 strana na sat, danas popodne je bilo 15, praktično ne zaostajem uopšte. Bio sam i u boljim situacijama. Sad sam svež i odmoran, sve što pročitam se lepi za mene. Samo kafa i da provjerim inbox. I evo ga, pun sat. Koliko sam prešao za pola sata, dve i po strane. Da, to je tako na početku, brzo ću malo. Ne moram baš znati definicije, znam ja to i svojim rečima sve da ispričam. Vole profesori kad vide da razmišljaš. 11 strana. Dobro, nije bitan učinak, bitan je rada i popravljam prolazno vreme ide na bolje. Zaslužio sam odmor valjda. Krova na trampolinu i detetu na glavu, pa ja ću umreti. To je to, trojka, pićemo dalje. Kakve su ovo rečenice, brate, šta je ovo, ko je pisao bre ovu knjigu? Milorad Ilić, Minimax, a ne bre, Minimax je Milovan, ili Milorad, ne znam brate, daj da vidim na Wikipediji. Jao, da bre, pa njegov sin je onaj reper Šajla. Ovo to mi kaži, samo se malo, da bi tako nikog
Ne veze, namestim sad za 7 kunova. 3 sata znaje dovoljno svakom čovjeku, toliko Tesla spavao. Ustanem u 7, ispiti u 10, znači 252 strane. A ne moram sve preći, pređem 150, to je više od pola pitanja. To je statistički sasvim dovoljno. 50 strana na sat. Izvodi. Evo, rad. Odlozi na ispit. Ajde, stvarno to ja. Sutra, a? Ajde, sutra. Ajde, vidimo se. Ajde, hvala, brate. Ćao, čao. Ajde, još 10 minuta. Imam 99 problema, ali studiranje nije jedan od njih jer sam, hvala Bogu, na vreme kupila diplomu na Fakultetu za obrazovanje i medije. Ali nisu svi te sreće. Zato hajde da vidimo sa kakvim se problemima to današnji studenti susreću. Šta misliš, koji je najveći studentski problem? Slot, brate, voćkice, aparat. Krenem da upišem godinu, evo, sjećam se kao juče da je bilo mrtva građevina, 120.000 ćale, nekako našao pare, prodao zlatni sat, jedin uspeno na pokojnog oca, ja idem ulicom, u svakom džepu imam, vrati, prosječnu platu, sve me zanosi, ne mogu da hodam od para, kad krene neka kiša da pada, reko da, evo te, da uđem u kockarnicu, da bacim jedno 200-300 dinara na slot i da popijem kafu, taman dok ne pađe, uđem ja. Ćao, pozdrav, može jedno pitanje za tebe. Koji je tvoj najveći studentski problem? Nemam ja studentski problema. Mislim, imam zapravo ovaj... Ćale mi kupio ovaj džip da vozim devojčice, pozdrav devojčice ovom prilikom. A malo mi je nezgodan, znaš, jer on zauzme pola parkinga. Kapiraš, ali vremenom sam našao rešenje. Upalim sva 4, puf, magija. Rasparene čarpe, vjeruj mi, kad god se operu, jedna ne stane, ja ne znam što je to. Ja pitam majku što je to, ona veli, mašina ih izjede. Ja ne mogu, mislim se, ne mogu mene, a ne mogu mene mastit, majko. Tako da sam sad preko Fejsa, gledaj, što sam završio na Fejsu. Čuvarko Čarapić, gledaj ovo. Znači, ovo ti sad sam i proba, tamo ponio sam, gledaj. Ču bačiš ovako čarape, tak, u mašinu i kad izvadiš, obje su tu. Ka dva oka u glavu, tako da sad sjedimo ja i majka i boli nas kurac, pravo da ti reći. Prva ruka, da mi barove i mislim da su bile zvezde. Dupanje, naravno, dvojka. Šta da radim, da te meni keva Kenja, kad ne udarim veće na dvojci. Tap, kec, ispizdim, dignem čip, tap, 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 šamaraj. 10 sati kasnije sjedimo u istom položaju, ukočio se sav, nisam jeo ništa cijel dan, sve mi prokleti japanski aparat pojeo. Problem. Pa nesreće nam se više pogled u čitanici. Ona diplomirala i sad kod psihijatra, a ti? Pa ja kao profesor mogu da konstatujem samo da nas je ovo Bolonju upropastilo. Neće više niko od studenta samo da šmrče sumpor u laboratoriji, skupljaju bodove samo što se pojave, pišu neke domaće zadatke, od ispita ništa, sve se to pokvarilo, ne poštuje se više prave vrednosti. A najveći moj problem je što studentke neće više. Doviđenje, prijatelj. Nervozan kao pas, imam još za jedan udarac u aparatu, šta ću, stavim najveći čip, tap. Spoje mi barove, tablu, višanja i lubenice, ludilo, rekao, to je, evo, to još jedno duplanje, izvedio sam se, bit će sve u redu, platit ću godinu, ćale neće da mi ubije, okrenut ću se Bogu, ješću povrće, razumeš, nemam pojma, prestat ću da igram aparate, naravno. E, pa znaš kako, medicina je stvarno super, ali profesora na to mi je malo doslovno shvata te vežbe, što u principu ne bi bio problem da nije star i smrežuran. Reci mi, koji je tvoj najveći problem?
Au, pa ja volim da se klepim, pa hrčem na predavanjima, što nije problem meni nikako, ali drugima je problem, ali tako i treba da bude jer život je sranji. Reci mi, može na pitanje s tebe. Reci mi, koji je tvoj najveći problem? A vrate, ovo ne radi. A i ne mogu da nađem. Znaš li da je filozofski ovdje, vrate? Pa ne. Pa, moj tata je venčani kum dekana fakulteta i onda mislim, razumeš zašto je to problem. Ja dobijem 10 i onda svi misle da je zbog toga. Ćao. Pomaže Bog? Može jedno pitanje za tebe. Naravno. Reci mi, koji je tvoj najveći problem? Pa moj najveći problem je što ipak nema veronauke na fakultetima. Makar kod nas na istoriji, jeli? To je bilo problem. Ovako. Ja sam Momčilo, inače sam Nevin. Evo sad sam se baš učlanio u Savez studenata, pa se nadam da će biti neka brutoškinja da ja konačem. Hvala. Prijatno. Hvala. Reci mi, koji je tvoj najveći problem, studentski problem? To što se ova menza šugava zatvara u 3 sata, ali meni treba 45 minuta autobusa dođe, ja čuvam dete u veterniku i onda dok stignem polako autobusom i onda uđem, openem ruke, to već bude, čekaj, bude već 5 do 3, ona neće mene da pusti. Ali ne može niko, Čičo svoju bečku jede do kraja, je li jasno? Duplanje ide, dvojka. Opet prokleta dvojka, evo te razumeš, ne znam da li me razumeš, ja moram to da udarim, ja moram to da udarim. Tap, kec, kec, ode sve, udahnem duboko, izađem na benzinsku pumpu, vratim se sa kanistrom od 5 litara, polijem po aparatu, zapalim, radnica vrišti, istrči napolje, dođe milicija, piromanija, uhapse me Mitrovica 2 godine i evo me sad, valjam lažne dojeve preko Facebooka. Jebi ga, Voćkice mi život upropastile. Dragi gledalci, nalazimo se u kampusu Prvog srpskog univerziteta Nikad Kantić Šike. Statistika je pokazala da je prosek studiranja u Srbiji 17,4 godine, što je neverovatnih 470% više nego prošle godine. Zašto je to tako? Idemo da pitamo studente. Ćao, reci mi, koliko dugo studiraš? Već 12,5 godina. Reci mi, zašto toliko dugo? Pa, vodim uspešnu firmu. Na Facebooku piše lepo da sam freelancer at self-employed. Živa! Žija, oni kažu da sam geto, ja nikad nisam vidio geto s fakultetom. Žija, žija, jeja, žija. Žija, žija. Ćao, reci mi, koliko dugo studiraš? A nemoj mene, bez majke. Pa, dobro, reci mi, dugo studiraš, pretpostavljam, zašto? A upad sam u neko loše društvo. Hvala ti. Reci mi, koliko dugo studiraš? 12,5 godina. A zašto toliko dugo? Pa šta ću babo invalidskoj, majka je izgubila posao u Čaraparu, pa oko, šta ja, šta ću je bajga, kud zna na priče. Hvala ti. Ćao, može jedno pitanje za tebe? A? Reci mi, koliko dugo studiraš? Zanela me svetla velikoga grada. Ćao, može jedno pitanje za tebe? Reci mi, koliko dugo studiraš? Ja, baš sam našla pitanje, mej. Pa, studiram 10 godina, ali to je zato što me profesorka mrzi jer ništa ne zna. A nemojte to puštati, molim. Hvala. Pozdrav. Reci mi, koliko dugo studiraš? Ćao, koliko dugo studiraš? 15 godina. A zašto toliko dugo? A, Juri, prosjek za doktorske, trenutno je 6,70. Hvala. Ćao, reci mi, koliko dugo studiraš? 13 godina. A zašto toliko dugo? Dota, LOL, Tenkichi, Warcraft. Reci mi, koliko dugo studiraš? 14 godina, znači 28. semestar, sad ulazim. A reci mi, zašto toliko dugo? Horse, sensor horse. Znaš ti kako je teška anglistika, tu jednu reč već 2 godine radim. A evo vam životni faks, to mi je najbitnije. Imaš ti to kinti, da bijeli me. Tetpa mi umiru od moramo prolaze.
dan. Ko bi da probio led? Dajte mi nič, kolega. Te? Mogu da uči pitanje onda. Polako, kolega. Pa još vam identitet nisam utvrdio. Pa u sliku da... Pametno, kolega. Pametno. Šta? Pametno? Zavisite, kolega. S 18 godina izgledali ste kao stari brat Igora Guljeja. Ošišaš se na ćelavu i odmah si 10 godina mlađe. Dobro, znate kako ja malo duže studiram već. Ajde, nikad ne bih rekao. To je drijeda iz Maje Roze Majčici, baš odajete utisak istrpnut u intelektualca. Koliko vam je ostalo, kolega? Ovo mi je posljednji ispit, znate. Mislite zadnji? Pa, da se ne kaže posljednji. Ne, kolega, kaže se zadnji. Vagon je posljednji. Jer vagon ima napred, a ima i pozadi. A ispit nema napred, samo pozadi, razumete? Pa nisam siguran. Tako se nisam. Ajde, vodite pitanje. Stani. Zar stvarno mislite, ako je manji papir, da su pitanje kraće? Mislite, ako su pitanje kraće, da su lakše? Zar li stvarno mislite da čovjek svoju sreću na ovom svijetu punom boli može da kupi po popularnoj ceni, kolega? Ne mislim to nikako. Kolega, gledate me u oči i lažete. Mogu bih otac da vam budem da nemate 35 godina. Nego, da vas pitam nešto lično. Kako se zove brat od zebre? Molim? Kažem, kako se zove brat od zebre, na koje ime se ima odazvati? Tebra? Molim? A pa, mislim sam konevic zebra. Šta si ti neki komedijaš ovdje, a? Šmekirica, kurčinela, omg, vtf, lol, lmaof, maorofol. Ne, nisam mislio. Pa naravno da niste mislili, kolega. Jer ne biste tako olako shvatili da znate ime jedne zebre, o kojoj apsolutno ne znate ništa. Zebra može da se zove Predrag, može da se zove Ljubiša, a možda i nema pravo tako da se zove. Pa, to pitanje, mislim, ima prava, ima. Da bome ima prava. Moram da vam ispričam nešto. Bilo je to 80. godina. Svi smo nosili one retardirane frizure, misleći da je to moderno. Ko što se vidi nosite te žute patike. Kolega, ali imate vi žute patike? Pa, ne mogu da verim, ova budala je došla, pa pučemo. Sreptaju se nogi u patikama ili u cipelama? Ne, pa znate kako je junije, profesore, pa prijatnije ovako. Pa... A jel vi mislite da je nama prijatno? Da ovdje okolo širite miris užeglog svinca, u kome četiri svinje voze bicikli u krug i pale traktorske gume na 40 stepeni? Skilje papuče. Znate šta, profesore, evo, ja ću da prvo neki drugi isti. Sedi tu i skidaj papuče. Ja moram da se... Ja. Tako. Jedno dajte mene, tako. Stavio sam na glavu. Molim? Šta se moliš, nisi u crkvi. Hoćete da poležete ovaj ispit ili nećete? Stavljaj papuču na glavu. Sada nas vezuje mistična moć Tutankamonovog poštara, koji je jednu papuču. Bravo, ništa gore, već ono je vozače, ostavite naočare. Nećeš da mi nišaniš u mikroskop, ne odvoziš po puta od 6 metara. Ma ostavi bre te naočare, gledaj vamo, vidi, volan guvernalo, njime upravljaš, vidi ovako, menjač, prva, druga, treća, u četvrtu, čoveče na 40, jer motor ima. Jesto naočare? Ti si mangup neki, a? Daj mi ovako. Daj to vam. Ne. Daj mi mače. Jel ti to zvaćeš? Dođi, dođi. Aj, spljuni. Ispljuni. Ispljuni! Nado! Nađi mi brzo sivi ovog malog. Ne, hvala. Dalje. Vidimo. Završio građevinu, prosek 9, tečno govori engleski, rad na računaru odličan,
marljiv, pouzdan, jednako dobar i kao član kolektiva i kao nezavisan rad. Svaki put kad neko to napiše, umre mali panda. Jel voliš ti pande? Simpatični su. Sranji su. Sranji su. Nego si ti spreman, Momčilo, da ti vredno radiš? Pa on, jesam. Eto, mi je drago. Vidiš ovu sliku ovdje? Vidiš. E, šta slika je za tebe od danas? Može biti u mesari, može biti u gradskom autobusu. Samo da imaš to više ljudi. A, ja sam to više zamišljao kao neki lep prostor sa foteljom, nešto kao ovo vaše... E, ti čovjek je normalan, pa ne prodaš ti jednu temu, šta je tebi, ti prodaš ozbiljne stvari. Nešto smiješno? Ništa. Mi ništa smiješno. Evo ga. Sveto pismo ispraznog tabloidiziranja. Žuta droga, žute štampe. Pročitaj kako se zove, šta piše? Govninarski priručnik. Tako je, zlatna pravila smećarskog novinarstva. Pa uredniče, da spitamo, jel ima neka skripta možda da se skine, ovo malo predebelo. Šta ti je tu predebelo? Pa ova knjiga. Joj momak, zlatna pravila ti nudim. Zlatna pravila. Ima ih tri. Tri? Tri. Šta će onda ovoliko kako mi žurim? Ej, alo, prvo pravilo. Pre nego što objaviš vest, zapitaj se jel skandalozno. Uredniče, nismo gleda samo skandalozno. Ej, saslušaj pravilo do kraja. Ako je skandalozno, odlično. Ako nije, ti ga napravi da bude skandalozno. Da ga napravim da bude skandalozno. Ajde, sad ću ja tako kažem, daj mi to što si ti pisao. Daj. Okotila se kornjača u gradskom parku. Dobro, ajde sad, kako ćeš sad ovo da napraviš da bude skandalozno? Pa tako što ćeš napisati skandalozno. Skandalozno. Da. Ajde sad to, pa ja ću ovaj tvoj naslov, čitaj ga i samo... Skandalozno, kornjača se okotila u gradskom parku. Može. Skandalozno. Kornjača kurvačetina se koti ko drogirana na sred parka. Da li smo ovo zaslužili kao nacija? Ne, deca. Koji je doveo do dva goruća problema. Prvi, razmaženo dete, drugi i još gori, prezaštićeno dete. Čekajte, ajde momci, profesor, doktor priča nešto pričali ste nešto o dečici? Djeci. Tek sada, kad je dovoljno veliki broj tako vaspitanih ljudi odrastao, možemo da vidimo u kakve probleme nas je dovelo naše bezumlje. Stoga sam patentirao ovaj revolucionarni proizvod, a poštovaće vas samo ako vas se plaše. I zato... Odlično, vaš glas da, je glas za sve potlačene roditelje. To tam. To je glas koji će najzad nadjačiti užasnu dečiju ciku, brisku i plakanje. Hvala vam na ovome, u ime svih roditelja. Iako ja nemam dece, hvala vam jer vi ćete vas pitati svude. Totalni kralj! Ustanite. Pognite se. Matite ljudi na tamo. Hege motorozorenzer. Rički šta? Hege motorozorenzer. Čekaj, možete da provam na engleski. Excuse me, do you speak English? Sam, ja ništa ne razumijem. Gečkevet ili Bekiščaba? Bekiščaba. Čekaj kraju, što ti je patent? Lepo reci srpski, to je crnogorski. Kraj. Na engleskom je to poznato kao GPS. Sistem globalnog pozicioniranja. A GPS, jao mačeri, blamuša. For your info, GPS je izmislio Pierre Garmin, ne znam, 1993. Bolje bi bilo da imaš neki novitet u dizajnu ili user experience, inače će da bude blamuša. A, ovo nije bilo koji GPS. Ovo je, kao što sam napomenuo, lički GPS. As in, from Lika?
svi odgovori će postati jasni ako samo pogledamo Microsoft PowerPoint prezentaciju. Aj da vidimo, pusti. Lički GPS se uključuje. Hvala, sam Bokan. Hvala puno. Kažite nam kolike su naknade za vašu uslugu? Uz sav, kao što rekao Napor, i nas i ministarstvo zadaju 1999 eura u redovnim okolnostima. U slučaju ranjenih, teških bolesnika, starih i nemoćnih, 5000 eura fiksno jebiga. Oni su malo teži za transport. A kažite nam, da li postoji možda neki popust za trudnice? Ne, za trudnice ništa. 10.000 eura fiksno, najteže za transport. A kažite nam, radi azilanata koji nas gledaju, da li postoji možda grupni popust ili mogućnost plaćanja na rate? Naravno, mnoge pogodnosti. Preko 20, ako ide u grupi 2% popust, preko 50, ako ide 5%, a ako ide celo selo odjedno, možemo se i dogovoriti. Naravno, tu je naš Extra Fast, i muskulan popers kredit glute uz banke, a primamo i zlatne zube, slonovaču i bakar. Moram da primetim da nudite veoma širok dijapazon pogodnosti. Kažite nam za kraj, kako ste uopšte ušli u ovu industriju i da li je bilo teško razviti toliku imperiju? A znate, kad propadne država, samo azilanti ili droga. Prvo ja i brat kopali male tunele lopatama i požice, ali to je išlo sporo. Zatim smo kupili par kolica za malte pa i gurili kolicima. Zatim smo kupili traktor, kad smo kupili para pa prikolica, pa još prikolica. Sada potrpamo 7 prikolica azilanata, porohodna i udri. Idu azilanti kao Malboro 93. Kad krenu da se spuštaju sa Fruške gore paraglajderima, zamračit će nebo ko persijske strele. Oprezno, poštovani gledalci, upravo nam se približava jedan azilant. Dobar dan! On upravo ide ka nama i mislim da ćemo dobiti ekskluzivan intervju. Ćao, ja sam Aziz. Pa vi govorite srpski? Da, naučio sam srpski za ove 2 godine. Tu ste 2 godine? Da, tražim posadu, platim gospodinu Bokanu. Znam sve te etine pesme na pamet. Ja sam inače bio lekar u Libiji, ne znam ništa drugo da radim. Alergičan sam na malinu. Pa, gospodin Bokan je tu, pa možda može nešto da se dogovori. Ajde, sirotinjo, ima mjesto i pod jednom torcu. Poštovani gledalci, mi ne možemo preko bodljikave žice koju je postavila mađarska granična policija. Gospodin Bokan, koliko je za mene kamera? Samo želam! Dobro. Soko je podneo pritužbu. Niste platili javno izvođenje ovih paćeničkih pesama. Ali ovo je kućna... Zabavili smo prijevu komšija da ste imali sljedeće nure. Sve još miriše na nju. To još i da vam kroz prste. Divlje jagode jedina moja. Preterujete već cirkus te apre. Krivo je moja. Zaista ste svaku meru prevršili. Ajde ti, rukokosi. Alo, bledunjavi Goran Karan, donesi mi tu gitaru. Nemoj prijatelju, molim te. Ajde, nemoj. To mi je 70 prvi dorpun da svirućemo partiju. Ti prvo pesu. Politkovano. Ali ja sam samo vagabundo. Tebe ljubi, to je bludno. Dobro večer. Dobili smo prijavu zbog glasne muzike, tačnije zbog vulgarnosti u tekstovima. O Bogu, čoveče, to ima DC u zgradi. Ali ovo je moćno. Menjate li da pišemo? Dobro, menjam. Sve najbolje po pogodinu. Izvinjavamo se na smetnje, ali koja znam, nastupa kućni red za sat vremena. A nastupa kad mi počne prva utakmica, završava se duboko u noć. Jeste trebali nešto? Vidi, ja para nemam. Imam tu neke hrane, mogu da vas naranim, vidi ovaj spečeni, samo što svi je prevrno koke glave. Kad vas naranim, Bog da vas vidi. Vidite, o Bogu smo mi došli da pričamo. Da vas zagradio što? A mene stalno stojade na neko na parkingu zagradi. Ja zovem Uriju, oni kažu, vrati se Bogu. Ne, nismo se razumili nešto. Pa naravno se nismo razumili kad stojimo ovdje ko neset na promenj. Ajde ulazite unutra, imam nekog piva, imam nekih ruskih cigara, ženski nema, ali ajde ulazite.
ću vidjeti da se poslužim, momci. Može banane. Krmetila. Prošli vikend kum ja upokojili tri svinje. Prvu jedna. Kum je drkne macolom, ona padne. Mi otvorimo po pivo da napravimo pauzu. Kad ona, skoči boh te jevo, trči po donjem dvorištu. Šiklja krv iz nje ko ne gazira, ne. Sve pa sad u komšiju sro. Ne tako psovati. Narina tri mjeseca ima da mazim samo mleveno mesto na šniclu. Leba neću da jede uopšte. Možemo, a da pređemo na stvari, znate. Može samo brže stop mi steže ovo. Da li vi verujete u Boga? E, prikazao mi se jedno. Sad smo ja pijao na kauču. Kad ono čujem neki glasove, neku svetlo, sve ovako kroz krmelje gledam. Kad ono baba mi tere, kaže, Stevo, bre, izuj se, skini se, vezu, kreja, ko čovjek. Ali verujem, ne postoji nešto. Pa, vidite, mi verujemo da je... Izvolite. Uđenja? Nije to sve, mi sam još da se dogovorimo oko diplomskog. Diplomski? Vi ste onaj što na predavanjima spava i jede tuši Mitrović? Sad ste diplomski da pišu? Ne, nisam ja. E, ja kada sam pisao diplomski, 17 mjeseci sam išao u laboratoriju svaki dan. Zapisivao, merio, šmrko sumpor, tripovo Arsena Dedića u gaćama drečevih boja. Kolega, ste vi šmrka neka sumpor? Ne. Pa eto. Ne znam kakve veze to ima, ali... Reci mi, šta mislite o Borisu Bizetiću? Molim. Razmislite, kolega, nije lako biti Boris Bizetić. On kad sprema sup, ima dlake upadaju unutra. A ne može naći toliko veliku kapu za onoliku kosu. Šta mislite, koliko može da bude velika kuvarska kapa? Ja bih rekao, ne više od metar, metar i pol, može se staviti napred, može se staviti pozadinu, da baš ne povredi nekog. Pa ne mora da se savijem, ako je od nekog čvrstog materijala. Čvrsti materijali, odlično, kolega, vrlo impresivno. Profesore, možemo samo... Čekaj se. Od čega bi bio sačinjen taj materijal? Neki metal, i tada je čvrsto nešto. Ali teško je onda, kolega. Pa di ste vidjeli da teško ide na glavu? Ajte, molim vas, na tešku glavu. Pa gdje tu ide na tešku glavu? Dobro, možda karton neki ili tako nešto. Odlično, karton. E, to je to. Dajte sad zašto ste došli, nemam puno vremena. Dajte da potpišem. Ne, već ste potpisali, profesore. Zašto sam došao tu? Diplomski. Diplomski? Da. Kolega, smršno je super. Nećete me pitali to. Odlično, kolega. Inače ne prihvatam da budem mentor, zato što sam puno zauzet. Ali vi mi se sviđate i znate puno o kuvarskim kapama. O čemu biste pisali? Vidite, ja se dvoumim između dve teme. Čekaj. Čujete sad? Da li čujete sad? Ako te odvedu, šiptari i četkari. Čujete? Ne. Jao, majku mu, Toras Popović je treći sprata pušta 100%. Njegova kancelarija je iznad moje. Čekaj. Alo, Raspopoviću! Smanji to malo, Mitrović hoće da piše diplom. Nisam ja Mitrović, profesor. Ja idem gore, Mite. Mozu se mora stati na put. Hoćeš li mi pomoći, Mite? Hoćeš li mi pomoći? Možda prvo diplomski samo sam mislim. Pa kakav diplomski, Mitre? Ja sam to odavno odradio, išao u laboratoriju, znaš koliko dugo, pa super. Ne, moj diplomski profesor, moj. Pa ti si još mlad, život je pre to, znate kad si uveliki bio. Ali sad ti si puno veći, reci Mitre, zašto me rastiš, reci mi drogiraš se. Reci mi Mitre, da li se drogiraš? Pa nekad se drogiraš, ti jao. Ja znao sam, ja u živote peterčino utrona. Ti nemojte plakati, profesore. Sad, joj čuješ sada, Mitre, joj čuješ toliko dugih godina, uzimanja, davanja. Čujem, profesor, jemo te, čujem. Zbog tebe sadam cigane i slušam latke neće, a želim ne te slaće. Ti si mi u kari! Jao, jebeni Raspopović! Reci mi, Mitre. Reci mi, hoćeš ti i ja, za staru slavu, za stare dane, da odemo gore, da osteremo Raspopovića. Da ga osteremo! Uzmi metu i kreni, sloboda je na dohvat ruke, sloboda! Budemo moji priču, zapamti se šta ti dan pustio čovom! Srećno!
Dragi gledaoci, sledi jedna lepa priča. Naime, ugostili smo bračni par Šormaz koji tvrdi da je dobio prvu bebu u novogodišnjoj noći. Sa nama su večeras Miloš i Biljana Šormaz. Dobroveče i dobro nam došlo. Dobroveče, samo tiko zbog bebe, molim vas. Sa nama je i drugi bračni par od Cokoljići. Od Cokoljići, dobro nam došli, izvolite. Ja se izvinjam, ona mi je rečeno da će biti, ko ste vi ljudi, ja se izvinjam. Sačekajte, molim vas, argumenti na obe strane su izuzetno čvrsti. Ulog je veliki voucher od 3000 dinara za kupovinu novih izolacionih materijala. Naime, od Cokoljići tvrde da je njihova beba zapravo prva rođena u novogodišnjoj noći i da je beba Šormaz u stvari falsifikat. Naša beba da je falsifikat. Čekajte, to nije moja tvrdnja, to od Cokoljići. Pa jeste normalni vi ljudi, pogledajte vi ovo, kako je ovo lepa beba i čvrsta i postojana beba. Ona glavom može ekstra da zakutava, pogledajte ovo. Niko nije ni rekao da ti beba ne postoji, idiote, nego da naša mala Katarina... Ljubica. Ljubica. Ne znaju. Koja je Katarina onda? Katarina. Koja je Katarina? A da, to nije vaš dete. Da, Ljubica naša, da naša Ljubica je od tog tvog prese rodila gmizavca, nalog tog. Eme, nego je naša. Kako mi dali na bebu? No, no, no. A nemoj ni oni. Kada imamo živa dete, još nismo dali ime, jel tako? Da je naša beba, kao što sam rekao. Beba vam se zove beba. Tata. Da, naša beba se zove naša beba. I ako ja kažem da će se zvati naša beba, ako se mi tako složimo, zvaće se tako. Glupo ime, to ste. A imate li vi papir? Ima li vaša beba papir? Rasplakala si dete, glupa četina. Ili glupa što, kakav brez papir? Ja sam stojadina 18 km vozila do porodilišta, ljudi, pritisnem ono kvačilo, mislim, ode sve gotovo. Šta mu briga, šta si radila, da ti muž bio? Bravo. Muž bio pijan, i to zbog te iste bebe. Mi smo slavili, jer smo mi tempirali 31. marta. Sam ja njoj rekao, ajde da se malo... Ne znam, ne smijem to da kažem na televiziji. Šta ti ne da kažeš? Da si napravio dete za tablu stiropora, to ne znam. Ma ovo, dete je plod čiste ljubavi, razumeš? Stiropor je samo vono. A i onako, mi više volimo vunaste materijale. Ali istraživanje su izvršili. Nema tu. Daj mi da ja vidim taj papir u osnovu. Daj mi taj papir, šta piše na tom papiru? Sve da mi pokaza. Molim vas. Vidimo šta je ovdje. Šta ovaj papir? Piše da je prva. Kako vas sramota samo nije? Jer za se ljubav jednim običnim A4 papirom dokazuje. Čekajte, šta je na tom papiru? Kamera snimi ovo. Jesmo ovo zaslužili kao nacija? Ljubav ne, ali datum rođenja, da. Pa šta piše ovdje? 0001, 1. januar. Ne znaš li da čitaš? 1. januar. A kad ste vi napravili to, djeca, da mi vas pita? E, to je veze, ima kad smo ga napravili prostacijom. Pa ima veze, kad ste napravili, odgovori moj ženi kad se pita kad ste napravili dete. Mi tako je nervozna, jadna hormonija i divljaju glavu, će vam otkinuti dobro defekt. Ako se veći interesuje, gde smo ga napravili? Interesuje. Napravili smo ga na Kosmaju. Kada? One noći. Na izletu. Ima je to smiješno, nemojte. Za 1. maj kad smo samo Kosmaj znali. Da, 1. maj, znači mi smo prvi. Mi smo prvi, mi smo u martu. Kako si nosila dete? Šormaz, kako si ga nosila? Čekajte, zašto je relevantno? Kada je dete začeto? Evo, volite izvanat, tvoj profesionalac, poznaj Marko. Mislim da možemo da proglasimo pobednike. Ljubav je pobedila. Je dobila... Kakva ljubav? Kakva ljubav? Jeste onim pustojna Amadeus Band da joj izađe kroz sram da vas bude ovako četvorostuku pobednika da tretirate. Uzdašli ste. Vidjet ćemo se dogodine, spoko jedna ona trudna. Ljubavi, hoćemo pleksiglas ili poliuretansku penis? Oj, Vera, svejedno kako ti hoćeš. Dobar dan, dragi lovci, kako ste danas? Smo Borivoje i Predrag. Ljudi meni kažu da je teško doći do novaca. Ja kažem jeste, ako niste Borivoje i Predrag. Danas ćemo obići nekoliko skrijeva. 3 sata, da iznesete sve što je ovdje napolje, da vidite da li vam nešto valja. Dolazi mi čovjek, jedan student, iznajmio sam mu da živi tu. Ako nešto nekom nije jasno, boli me kurac. Ode ovak! Aj! Uje, ovak, prašnjalo sve. Borevo je ovo postoje ozbiljno, već.
Da biste pobedili, morate biti oprezni, stoga ćemo danas taktički polako da licitiramo. Dobar budi. Ove licitacija mora da počne, to se mene tiče. Da se razumemo onda, nemojte da ste glupi. Ništa od ovoga, ne da ste ti. Hiljade, nemoj da te opet. Možemo da krenemo. Da li neko ludi tri? Proces može reći. 7000 smo dali za traž. I opet nismo našli traženi rok. Ajmo baciti možda neće. Ajmo donosimo na proces. Upoznajte Miro. Zdravo ti, zdravo Miroslave. Proceni. O, gospodo, što ste vi našli izuzetno redko. Zaista. Koji brkovi? Sto brkovijaci Ilići procenio se na 10 eura na crnom držištu plus minus. To ću ja da vam uzmem. Ja volim brkove. A što? Da ih pipam. Brkovi smo se našli. Što da? Ovo je 300 eura. 300 eura je 300 eura. Vi ste idioti. Napornog i teškog dana u plusu smo nevjerojatnih 500 eura što nam daje za pravo da se samo proglasimo kao viša čaja odnosno na vas. Gledajte nas još u sljedećoj epizodi, ostanite nervozni, pušajte i dugački ronhil, ustajte svako jutro za 20.000 bednih, pozdrav! Majsteri, kako ste danas? Ako niste znali, moće pobjede na neće kajce. Koji predstavlja istančan jug za idealnu garažu i... Pare. Pare. Jer bez para ne možeš da kupiš ta garažu. Ja sam Buri. Predraže, koliko su nam biti čemu danas? Ako ste gledali prethodnu emisiju, jeste da se radi 500 eura. 500 eura, od čega sam platio struju i kupio... Nevjerojatnih 8.000 dinara! Tako je, predraže, mi smo uvek u sutra kasnija uzeti pare, osim ako niste... Borivo je i Petra! Prednost ima onaj koji je ispred, onaj koji je iza, taj je nema. Tako da se mi uvek trudimo da budemo ispred. Garaže su kao žene, teško se kupuju, ali podležu i naci. Danas si moj stavljačni konkurenciju. Zato smo na oprezu i licitirit ćemo najkaženi koji kaže. Tali smo na Sombor se gledala. Sada je Ljuća. Nekad. Garaže, ali
likovi se kupaju u krvi. Znači, ja otvaram bizar cipenije. Uvijek se mora, kupite svaku ovu, da vam treba napravljena se. A ostavljena se, da nismo ga u kurcu radi. Vidi. Znači, ruči. Ajde, unutar je! Ovaj malo dete i debeli lekar još mislili su me nasmijali kao prošlog puta, međutim grno se valja se zato što je lov na pake, isto što je lov na skladišta, znači puno leti perje i puno se puca. Ja sam 52. Dimitrovgrad ulicirao na skladište koje je bilo potpuno ruševinama, sam sklonio ruševine i šut, razgrnem kad tamo vidim jecim, peva, pije i povraća. Samo sam se ukrenuo i otišao, a kasnije sam čuo da je Slobodan Milošević došao, kupio to skladište Arkanovim parama sa kipra.